Danas me pravi duša moja kluma, krštena, moje dve najbolje drugarice. Vaš sin i staje su nedavno, bez pre neka dva meseca otputovali u Dubai, tamo su se preselili. Yes. Jel planirate da ih posjetite? Pa da, nek ideš svi pa ja ću na kraju. Jel vam nedostaju? Jako nedostaju, jako, ali šta će se njih dobro, neka probaju, neka vide, nisam htjela da ih sputavam, jeste daleko, ali to je njihov život, imaju prava. I ako bude dobro, bit će dobro, ako ne bude dobro, imaju gdje se vrate, Srbije ih čeka. A kako se znaš? Sabina posto je isto dobro, zadovoljen, jesu sada, pa vidjet ćemo ko će staviti. Ako se odluči da su zauvek presile u Dubai, da li... Ne razmišljate o tome. Ne želim u tome da razmišljam. Znači, ipak očekam... Sve se rada vratit će. Sve će se vratiti. Jednog dana, da. Jel se zaplače i dan danas kad su na video pozivu, kad se jave, kad vidite? Da, jeste, da, evo, baš jutro smo je zvao, pošto sam se zavratila, nismo se čuli, obično se samo se čujem često, skoro svakog dana, tako da, ali sve u svemu, ako vidim da su oni srećni, ja se zavratila. Kako je Teodora reagovala na to? Pa, jako teško da vam kažem, ili ste sam da već otputovala kod brata i kod tanice i kod snajke da ih obiđe. Tako je, moramo da se naviknemo, bez njih. I ja moram da vas pitam, mnogo ste pisali o Teodorinoj ljubavi, je li sve okej? Sve okej, ništa ne, to nije tačno. Je li mi željkuju pomoće i sa njene strane? Hvala Bogu, da, ali mislim da je još rano i ona misli da je još rano, ali jednog dana ja se nadam. Znači nije tačno da je raskinuta? Srećna i zadovoljna, sve to su, niče nije dobro sve. Niste imali prilike da uđete i na kvazu i na kvazu dolaziti u elitu, koja je razlika? Pa da vam kažem, velika je razlika s obzirom šta sam zategla. Znači, stvarno ono, seoski život pre mnogo, mnogo vode. Nemaju su vodu, toplu, moraju da greju, moraju da ložiš pored, moraju da seču drva. I da ti kažem da sam zadovoljna, više sam od njih nego što sam od elitu. Da sam danas vas učinila. Budu srećni gdje su došli, imaju sve na dugme, tu su, lepo im je toplo, ušlo što me stvarno je toplo. Ovi jedni moraju da lože, drva ako ih cepaju, ako ih seku, imaju da lože, ako ne, nemaju. Znači, stvarno mi je bilo žao. Koca je Lanđela i Gastoš, čiste dovoljno? Pa čiste, da. Koca, da li možemo ponovo da vas očekujemo kao učesnika u eliti i eventualno? Ne, mislim da ne. Nikad ne reci nikada, ali za sada, stvarno ne. Lepo da mi napravim. Dosta mi je ovo jedno medaljno što ulazim i to je to.